Puče stalo. Puče. Spusti, spusti dole, spusti dole. E, pomerite se od prozora, e. Glavu dole, glavu dole. Da, da, tako je stalo. Spusti dole. Da, veruj, drži. Ne, ovo je prozor na prst, znaš. Znam. Ne, ne, kak svjetlo jeba. Ovaj prozor će da prsne. Take this! Ovaj prozor će da prsne.